to je dovod ponekad i ne vidim nikog ispred sebe, samo belu crtu pratim. Luta ponekad zbog tebe, putujem dovod ponekad i ne vidim nikog ispred sebe, samo belu crtu pratim. Najveći smrti ponekad, ne znajući ni sam zašto, vuče me brzina sila, kao dete sam to mašto. Nalazimo se u Zapu baru, koji je generalni sponsor ove emisije. Sa nama je Marko Aleksandar Gajić. Zdravo, Marko. Ćao. Evo za početak, možeš nam poznati naše gledalce sa tvojim radom. Šta si do sad uradio i kako si krenuo da se baviš muzikom? Za ljude koji ne znaju, a koji prate rock muziku, već duže vreme sam prisutan. Što se samog rock'n'rolla tiče, ja sam se u taj žanr zaljubio kao dete i čisto sumnjam da će se desiti trenutak u mom životu da ću ja to ikad prestati da radim. Reci mi, koliko si albuma do sad izdao? Sad snimam četvrtu ploču. Pre toga su izašla tri sjajna albuma sa kojim sam zadovoljan. Znači ono, kao što bi ljudi rekli, kao svako svoje dete najviše voli. Tako da sam prezadovoljan sa tim pločama. Dolaze te nove generacije koje prate alternativnu muziku kod nas i to se i dalje onako narasta i sve više i sve više. Doduše, onako malo sporim temu, uglavnom se ljudi bune, ali po nekom mišljenju to je sve super i bit će to sve bolje i bolje. Za 10 godina od sada rock'n'roll bavljenje u svakom smislu, naravno i u onom prvom planu i materijalnom smislu ovom muzikom, sve za 10-15 godina dostići neki nivo da će biti još bolji grupa i još bolji pesama. Pored Save stoji riđi čovek, preko rijeke pa u šumi ima breg. Ima brdo, pusti zona krdo, obez. Pored starog broda, tu sam pored Save, pliva mi sloboda. Lovak preko rijeke uzdiže svoja jedra, pa puca poput leda. Bolest, čuda, pored Save stoji riđi čovek, preko rijeke pa u šumi beži zec. Doći brzo, brzino poput svetla, sreća. Živeli bi nešto toplo poput leta, ili leto ili usamljeni ram. Sveta na zidu, a na njoj kraj sveta, ima nedni slov. A na nebu grešti grom. Čudan pored Save stoji riđi čovek, preko rijeke pa u šumi ima breg. Ima brdo, pluski zona krdo, obez. Pored starog broda, pusa pored Save, pliva mi sloboda. Polak preko rijeke uzdiže svoja jedra, pa puca poput leda. Bolest, čudan pored Save stoji riđi čovek, preko rijeke pa u šumi beži se. Či brzo, brzino poput svetla, sreća. Živeli bi nešto toplo poput leka, ili leto ili usamljeni ram. Sveta na zidu, a na njoj kraj sveta, a na nebu blešti grom. Glava kad nebu vidi spas, riđi čovjek je sigurno jedan od nas. Sigurno jedan od nas.
nešto više o tome. Pa novi album pod nazivom Bizant, krenuli, ušli smo u studio da snimamo to, a taj album će izaći do najkasnije, do Srpske nove godine. Jedna onako jako zanimljiva ploča, kako ti kažem, onako i meni je čudno, to sam baš skoro bio na jednoj radijskoj emisiji, baš sam na istu tu temu, ovaj, sa voditeljem, poznatim Gerom našim pričao. Ovaj, jako je zanimljivo, izašao mi album jako brzo, bez ikakvog nekog pripremanja ili nekog kao, sad da kažeš, kao intenzivnog, kao, znaš, kao sad ćemo da naprimo počet, jednostavno izašao. Zove se Bizant, osmišljen je konceptualni album, bit će ili 10 ili 12 pesama, ovaj, mi ga zovemo album istočnog utjeca, znači slovenske duše, ovaj, bez ikakvih indie, neoameričkih i tako dalje, kanadskih zvukova, izgleda i tako. Znači, onako, album je, što bi rekli, materijalisti za naše tržište. Dobro, ovaj, pošto si već dugo tako u muzici, kako ocenjuješ stanje u rock'n'rollu, recimo, pre 10 godina i sada? Da li se to stanje popravilo, zahvaljujući tim modernim tehnologijama, da bendovi mogu sami da to nešto snime kući, da ne moraju to više da plaćaju, ne znam, neke skupe probe vamo tamo, i da li i uopšte mogu da dođu do više novih bendova, do više žanrova putem interneta? Šta se tu promenilo pre 10 godina, kad je internet bio ovako slab, i danas kad bukvalno svako može da koristi internet? Da. Pa, znaš kako, moje neko mišljenje ima i prednosti, ima i mane. Ja sam takozvana ta post-vinil generacija. Ja, mislim, ono, za mene, dan-danas slušanje muzike, ono, mora da ima dušu, znaš. U principu, što se tiče nekog praćenja diskografije, današnjim klincima je to, znaš, drugačije. Uopšte, što se tiče bendova koji počinju da sviraju drugačije, znaš. Dolaskom društvenih mreža, dolaskom interneta i, naravno, razvitkom tehnologije za, mislim, kao režiju, sad, što bi rekli klinci, svako na gajbi se snima, da, ali to nije baš tako lako. I to nije baš tako dobro. Ove, dakle, i dalje se ostavi neki kodeksi što se tiče snimanja ozbiljne ploče, znači kako se i sa čim to radi. A ovaj, dobro, da, to se slažem s tobom da je dobro. Ali pazi, ja lično kao autor u ovoj zemlji moram ti priznati da se lepo osjećam, jer nemam razloga da mi bude loše zbog činjenice da imam slušanost, sad pričam o sebi lično, da imam slušanost kakvu imam, znači to nije ništa mnogo, ali nije ni malo, vrlo je dovoljno da imaš podsticaj, ovaj, da sviraš i koncerte i tako dalje. Ovaj, tako da mislim da je to super. Ne se osjećajzi. Gede, stanje. Dobro, reci mi, koji su bendovi uticali na tvoj rad, na tvoje stvaralaštvo? Onako šta u mladosti, šta je ono, koji bend onako uticao na tebe, recimo kao Maiden i Metallica? Aha, pa pazi, Metallica nikad, ovaj, Maiden ne sam prošao, naravno, pazi, heavy metal bendovi u samom početku, definitivno, kasnije se to razvijalo na više načina, ja sam jedan od onih autora koji kao slušao, prošao i kroz novo talasno fazu i tako dalje. Ali nikad, znaš, nisam bio punk, nisam u biti, nemam taj osjećaj u sebi. A rock'n'roll je samo osjećaj, znaš. Šta je to rock'n'roll? Postoji dve, po mom mišljenju, dve stavke. Znači, prvo i osnovno je osjećaj, a drugo je neznanje tretirano kao poseban oblik znanja. Zato je to beskreno zanimljivo i, mislim, naš. Marko, reci nam, gde pronalaziš inspiraciju za tvoju muziku i za tvoje tekstove? Pa, vodim se onom starom izrekom, pesma od svega možeš da napraviš. Ali je, moraš poterati dobrom inspiracijom. Ono što, recimo, što u ovoj poslednjoj fazi, znači, ne vezamo stvari od muzike, vezamo i za moj život i tako dalje, duhovnost, čistina duha, crkva takođe, u velikoj meri. Znači, ti hoćeš da kažeš da inspiracija dolazi negde iznad tebe, ti pronalaziš... Ne, ona je Božija, ja je tako doživljam, ona je bukvalno Božija daj koji moraš malo da poteraš.
Znači ti dobiješ nešto, je li tako da ni ti ne možeš da objasniš, znaš ono kad, se, kad dođi, ko, odakle dolazi, znaš šta, na, ali mora malo se potera, ono dobije čovjek čak i fizičko osjećanje, svi to znate, svi mi to znamo koji se bavimo tako nekim umetnostima, subkulturnim i tako dalje. Ove, što se tiče istraživanja u inspiraciji, tu također mogu da se pohvalim, ja sam jedan od onih izvođača, ne znam koliko si skroz do sadašnje moje diskografije ispratio, koliko toliko, ali ako ponovo to pokušu da radiš, vidjet ćeš da recimo ja nemam ponavljanje u pesmama, nemam dve iste pesme, nemam dve ljubavne pesme, oficijalno. Znači svaka tema je drugačija i mislim da toliko neistrpan taj izvor, ali taj izvor koji mora da se potera u energiji, koja je povezana sa inspiracijom, da bi nastalo nešto na što možemo da stavimo pečat, kao recimo kad si krenuo da pišeš knjigu, pa mislim, pustiš je, ono, možda ti treba i godinu i šest meseci, možda i četiri godine. Znaš, ne znam, Demjan je, Hesse je pisao Demjan, ne znam koliko, mislim, ne, nije ni važno, ali tačno, i samo znaš, ono, dođe onaj moment, znaš, radi, kao, i dođe onaj moment kad se stavi pečat na to, i naravno uvek imaš osjećaj da bi moglo bolje, ali treba i umeti staviti naš ono tačku i dati narodu. Pogotovo kod nas muzičar, recimo je to specifično naš. Ta muzika koju ja radim nije moja. Ona je više tvoja nego moja. Prehladila, rukujem se sam, a u snijeg do kolena, preko ramena, šaka pocrvenela, od dečjeg gutanja. Tako volimo. Me razumeš, tako gledam na stvari. Znači, to se daje narodu. A kako gledaš na kulturu u Srbiji? Da li kultura u Srbiji postoji? Pa mislim, gledam je svaki dan. Negde postoji, negde ne postoji. To je neko moje mišljenje. Što se tiče ovog našeg posla, tvojeg i mog bavljenja subkulturom, konkretno u Zagradi rock, žanarnog muzikom, ovaj ili na onaj način, kao muzičar, kao pisat, nebitno, mislim da postoji neinformisanost u mnogo, mnogo većoj meri nego nekultura. Znaš? Dobro. Znaš, ja sam bio recimo na mestima koji su vrlo blizu Beograda. Znaš, da te slažem da ti kažem, za reč rock'n'roll su ljudi čuli, ali za neke stvari koje su tebi i meni, ono, najobičnije stvari, znači ljudi neka neće u svom životu čuti za to. Dobro, kako ocenjuješ štampane i televizijske medije, kako gledaš na njih? Pa da ti kažem, meni se iskreno povraća od svih ovih, mislim, ajde, mogu sam da ih razumem do jednog. Ja sam možda jedini alternativni muzičar koji to mogu da razume, to Grand, ma, kako se već zovu. Mislim, ono, razumeš, to sad postalo toliko bljutavno, jer, pazi, nevjerovatno koliko se neka moda održava u životu. Znaš, kao 90. su bile, ali su trajali kao, ne, prestale su, pa su došle 2000. godine. Pa su i one prestale, znači, sad je drugačije nego tada, kao što možeš da primetiš. Ali mi se to mnogo bljuto, mislim da taj Brainwashed, to je Harrisonov poslednji album, presmeći tu, preporučujem ti da preslušaš. Taj isprani mozgovi realitima i tako da, to je jedna anomalija koja direktno udara u centar kvalitetne stvari. Pa, znači ti zapravo hoćeš da kažeš da mi živimo u zemlji gde negde pokušavaju medijskim putem da nam isperu mozak. Da, mi živimo u jednoj predivnoj zemlji. To je moje mišljenje. Ali pazi, nama konstantno pokušavaju da isperu mozak. Znači, to je, ne znam, pazi, Srbija je još tako tradicionalna zemlja u kojoj smo rođeni. I sam znaš, mi u genima u principu nemamo taj sindrom. Nego kao narod koji je, eto, ceo svoj vek po nekom vazalnom, ono, po nekim vazalnim okvirom, tako morali smo da prihvatili, kao i na kraju što smo prihvatili taj, to pazi, mala deca,
u vrtićima se ponašaju čudno. Znaš, evo, moja čerka ide u vrtić, pa zato ću ti kažem, sam vidio svojim očima, razumeš, muzika, znaš, oni imaju te momente gde se njima, recimo, pusta muzika. Ali ne pušta im se Dragan Laković, kao što se pušta tebi i meni, ne razumeš. Nego se pušta Dara Bubamara, mislim, nemam ja ništa protiv Dara Bubamara, razumeš. Ali moje dete da nema dodir, znaš, prosto, ali ne možeš, zato što... Jako je teško sve to, znaš. Muzika ne može, pazi, ne postoji loša muzika, postoje samo loši izvođači. To. Da li misliš, na primjer, da kroz tu narodnu muziku, da se vratimo recimo 200 godina unazad, kroz recimo instrument kao što su gusle, se prenosilo neko znanje, neka narodna mudrost? Kako ne? I sad, na primjer, kada ti imaš eto, nekog izvođača, poput tamo spomenute Dare Bubamare i njima sličnima, koji su laka zabava za neke građevince, fizičke radnike, a ti se baviš muzikom, pa možda nam napriš neku paralelu i da nam objasniš da li ti nosiš u tvojim nekim pesmama neko tvoje znanje koje si skupljao živeći u Beogradu, taj neki urbani život. Sad ću ti kažem, evo reći ti iskreno, ti i ja smo supozno i znaš kada smo supozno i ti se isto odričeš i bavi, znači ti znaš da je ovo sve jedno odricanje, mislim, no, ali ljubav prema ovome je tolika da, mislim, to odricanje iskreno meni, a znam i tebi, deluje vrlo smešno. Ja ću da se odričem mnogo. Šta sam teo da ti kažem? Da ti odgovorim, izvini, na tvoje pitanje. Pazi, format, sve što je formirano u smislu nasilja, tako da to nazivam, u kulturi, to je ono što je opasno po društvu, znaš. Ratovi ne nastaju samo, po mom mišljenju, iz nekih klasičnih interesa kao što je nafta, oružje, teritorija. Ratovi nastaju iz kulture, ono, znaš ko? Mislim, i to, pazi. Ono što ljudima se nudi kao celina, ljudi to prihvate. Znaš, e sad, šta mislimo da je recimo obrnuta situacija? Da sad recimo Ivan Bajević bude jedan zdrav savjetnik za ministra kulture, ministru kulture, razumeš, i da se jedna situacija promeni. Znači, ali u muzici su stvari proste. Znači, ne možeš da pevaš pesmu na televiziji ako... Mislim, moraš da prođeš komisijski... Moraš da jednostavno vrediš. Sad izvini, samo mala digresija, da se vratim na ono što je spomenuo narodnu muziku u gusle. A ja ću malo u novije vreme. Mislim, ja se nikad nisam loše osetio kad sam čuo Merimu njegovu rekatoja. Mislim, razumem? Da. Osjećam korene, osjećam dušu, osjećam srce. Lepa mi je to muzika. Znači, nemam protiv toga. E, ali estradna prostitucija i uopšte propagiranje, mislim, tih... A sad vidim da su i neke subkulturni žanrovi ono, počeli da odlaze u neke... Ne znam gde, kao što je recimo hip-hop. I što su tako neke stvari koje, mislim, ono, znaš, i tu vidim da počinje, sad zvučim po neki ded. Ali znaš o čemu se radi? Radi se o tome da mi svi, meni je drago, što ti i ja recimo sad ovo radim. Da, mi ovo radimo iz nekih svojih pobuda, iz čistog zadovoljstva, ne radimo radi novca. Zato.
Tako je, tako je, tako je. Možeš i našim gledalcima da preporučiš neke filmove koji ti voliš da gledaš i neke koji su ostavili uticaj na tebe? Mogu. Pa znaš šta, možda neko ko bi ko slušao moju muziku bi pomislio, ja, znaš, kakve možda filmove ili knjige volio čitao čovjek, ja sam po tom pitanju dosta dosadan lik. Pa recimo, omiljeni film je Dobar pastir. Znači, Agentura, Istorija i tako dalje. Što se knjiga tiče, pazi, volim, ono, baš, to mnogo pratim i tako dalje, znači, uticaj Rimokatoličke crkve na istočni deo sveta. I tako dalje. Dobro, evo za kraj ovog intervjua, koja je tvoja poruka mladim umetnicima, muzičarima koji žele da se bave rock'n'rollom i nešto vezano za rock'n'roll? Moja poruka je uvek ista. Znači, držite se zajedno da bude jedinstveno, znači manje sujete, više ono zagrljaje. I mislim da je to jedini način, znači mislim da je to jedini način. Mislim, pazi, da ti kažem, ne znam da li si znao, ali iskreno, moje mišljenje, nama je scena naj ono, po ideji, po razvitku, najbolja. Makar bi to moje mišljenje, možda sam odavde, ali nisam primetio da u Rumuniji, u Bugarskoj, negde u našoj okolini postoji takva rock scena, u smislu muzike, znači bendovi, ono što se nudi. Tako da sam u tom smeru, u tom pravcu se krećem. Hvala Marko što si bio gost u mojoj emisiji. Hvala i tebi. Putujem dugo ponekad i ne vidim nikog ispred sebe, samo belu crtu pratim, luta ponekad zbog tebe. Putujem dugo ponekad i ne vidim nikog ispred sebe, samo belu crtu pratim. Najvići smrti ponekad, ne znajući ni sam zašto, vuče me brzina sila, kao dete sam to maštao.